Nakon vesti da je Zoran Marijanović u vezi sa Indi, sada su uhvaćeni zajedno u mraku. Progovorila i komšija, ali i Jelenina porodica. Kao bomba odjeknula je vest da su Indija Radinović i Zoran Marijanović u vezi. Kako saznajemo, njih dvoje su zajedno i poslovno i privatno. Tačnije, ne razdvajaju se. Nakon što smo dobili informaciju da novopečeni par skoro svako veče vredno radi u jednom studiju, novinari su se uputili na lokaciju. Na adresi su bili pola sata pre nego što su se njih dvoje pojavili. Tačno u 21 čas Indi i Zoran su došli u muzički studio da preslušavaju nove pesme koje zajedničkim snagama pripremaju kako bi se pevačica u velikom stilu vratila na estradu. I jedno i drugo su se iznenadili kada su videli novinare. Otkud vi? Dobrodošli. Imate dobre izvore, čim ste saznali kada dolazimo. Najbolja muzika se stvara u večernjim časovima, obratila se Indija, potom i Zoran. Nisam vas očekivao, ali drago mi je da vidite šta spremamo, dodao je Marijanović, koji nije očekivao novinare u tom trenutku. Ispred studija ih je dočekao prijatelj Bojan, sa kojim par radi na novom projektu, a čim su ušli u prostorije, Indi je odmah ušla u glavnu sobu i počela da peva. Zoran je uživao dok je slušao i gledao u svoju dragu kako peva. Ovakva energija i harizma retko se viđa na estradi. Indi je neodoljiva u svakom smislu. Lepo peva, još bolje izgleda i čekamo samo pravi trenutak da ljudima pokažemo nove pesme, rekao je kompozitor. Iako ni jedno ni drugo ne žele još javno da priznaju da su zajedno, emocija koja vlada među njima se osjeća u vazduhu. Zoran je pustio nove melodije koje sprema za svoju devojku, dok je Indi oduševljeno preslušavala po ko zna koji put. Što više slušam, sve mi je bolje. Zoran je mahir u svom poslu. Ne mogu da dočekam da sve objavim. Saradnja sa njim je uvek donosila dobru energiju i sigurna sam da će tako biti i ovaj put. Očekivali smo da će pasti i poljubac, ali su se njih dvoje vešto suzdržavali. Nakon što su porazgovarali sa njima i ovekovečili trenutak njihovog zajedničkog stvaralaštva, ostavili su par da na miru rade. Moji saradnici i ja daćemo maksimum od sebe da se pesma Bato bre ponovi, ali tu se Bog zapravo pita da li je nešto hit. Niko ne može da zna da li je hit. Mi možemo samo da čujemo da je pesma hitična. Indi ima tu harizmu i energiju. Ima taj orijent koji jednostavno nosi u sebi. To pleni. Ona je neko ko može da iznese pesmu. Sada je baš malo gužva, pred golom. Evo 200 nekih pesama je izašlo i posljednjih mjesec dana. I da imamo najveći hit, ne bih bio za to da sada to izbacujemo. Zoran je progovorio o emocijama sa kojima radi na pesmama za Indi. Ah, emocije. O emocijama možemo mnogo da pričamo. Da, Indi je normalno prirasla srcu. Pa sad, muza malo pripada umetnosti, ali dobro. Muzika je. Ponosan sam na nju. Miljenica mi je. I ko misli da je njeno već kako prošlo, mogu da kažem žargonski. Malo su se zeznuli. Indi je otkrila kakav je Zoran bio pre 20 godina, a kakav je danas. Isti je, malo se promenio. Život ga je promenio. Ali on kao on je isti. Ništa tu nije novo. Čak je možda još bolji, zreliji. On je tvrdoglav i čvrsto stoji na svojim nogama iza svojih reči. Težak je jako, a koliko je težak, toliko je i jak. Njega je lako zavoleti i prihvatiti i razumeti što on kaže. Priča prosto i direktno, opasan je, nije manipulator, mudar je. Mudar, simpatičan.
Pa ne znam da li je lako zaljubiti se u Zorana. Nisam se tako brzo zaljubila. Na pitanje šta njeni prijatelji kažu na njihovu vezu, rekla je kako njih dvoje nemaju prijatelje, a onda se osvrnula na komentare porodice. Sve najgore. Šalim se, mi smo odrasli ljudi. Šta može da se kaže za nešto što je najlepše na svetu? Ako mi nešto loše radimo, eto neka nas osude odmah. Mi smo dve zdrave osobe koje treba da pronađu svoju srodnu dušu. Indi otkrila da je njena sestra Edita u medijima saznala za njenu vezu sa Zoranom. Zna, kako da ne. Sada kada je vidjela fotografije, javila se. Dugo vremena nemamo kontakt. Tako je najbolje za sada. Jako se volimo i poštujemo i podržavamo kada ne pričamo. Komšije Zorana Marjanovića iz Borče nisu imale lepe reči o novitetima u njegovom ljubavnom životu. Ne želim da razgovaram o njemu. Iskreno nisam ga ni video dugo. Mislim da ne živi više tu, rekla je jedna komšinica. U ovoj kući već dugo vremena nema nikoga. Čitala sam da se prodavala, ali od toga nema ništa. Ali gde su otišli ja stvarno ne znam, govorila je gospođa Branka pa nastavila. Nisam videla da je Indija ovde dolazila. Njemu je bolje da ne razmišlja ni o jednoj ženi, nego da smisli šta će da kaže Jani. Što ju je majka jednom nestala i više se nikada nije vratila. Ne znam gde je, gde živi i sa kim je, ali što dalje odavde, bolje za nas, rekao je kratko i užurbano jedan gospodin koji nije želeo da otkriva svoje ime. Sada se oglasila i Teodora Krasmanović, sestra ubijene Jelene Marjanović. Pojma nemam. Ne pričam sa Zoranom o njegovom privatnom životu iskreno. Čujem se sa njim samo u vezi deteta. Ništa više ne znam o njemu. Ne znam ni da se Jelena družila sa Indi. Bolje pitajte nekog drugog, jer ja ne znam ništa u vezi toga, izjavila je pevačicina sestra Teodora. Jelenina tetka Ljubica Manojlović, koja je također istakla da ne zna ništa o Zoranovom privatnom životu, kaže, ne, ne znam ja o tome ništa. Stvarno ne znam ništa. Ne znam, njegova privatna stvar. Mene to ne zanima. Bila je kratka Jelenina tetka. Međutim, malo ko se seća da je upravo Aradinovićeva navodno često bila uzrok svađe između Jelene i Zorana, o čemu se ranije dosta pričalo. Svekrva na suđenju je otkrila šokantne detalje. Indira Aradinović Indi više puta je prozivana kao ključni svedok u postupku za ubistvo njene koleginice Jelene Marjanović u Borči 2016. godine. Ranije se pričalo da je Aradinovićeva često bila uzrok svađi između Jelene i Zorana. Navodno je bila bliska sa njima sve do jedne žestoke rasprave. Pričalo se i da je Zoranova majka Zorica Marjanović na saslušanju u policiji potvrdila da su se njen sin i pokojna snajka svađali zbog Indi. Svaki bračni par se svađa, to je normalno. Eto, svađali su se, na primjer, zbog Indi. Moj sin Zoran je pisao tekst za tu pevačicu koja je bila izuzetno ljubomorna na Jelenu. Indi je bila ludo zaljubljena u Zorana. Jelena i ona su se samo jednom posvađale i u studiju. Zašto nju ne ispitate? Ona sigurno zna ko bi mogao da naudi mojoj snaji i zbog čega. Navodno je Zorica tada ispričala inspektorima. Indi takve navode uglavnom nije želela da komentariše. Posle ubistva je, kako su pisali mediji, branila Zorana. Zoran i njegova porodica su veliki vernici. Nema mesta sumnji da on stoji iza ubistva. Zar bi neko ostavio svoje dete kao siroče? Pričala je Indi posle Jelenine sahrane.